nađeš dijelove svoje igračke natrag, pridruži se našem timu. Oprostite, ali moram biti malo nasa. Pred njom je teška obuka. Predlažem da budemo ovdje za svaki slučaj ako bi budemo potrebne. Da, može da se sakrimo iza onog parapeta. Što se događa, Mani? Ništa se ne događa. Mama je očetala. Ti je očeta? A što izgledam da ti ja kao GPS? Mogu li tebe dobiti nekakav normalan odgovor? Sjela je na klub u parku. Jede što je pratilnica? Sjela sam za parapeta. Ajme, baš su drage, djevojčice. Ne žele prijateljica ostaviti sam. Jesi se ti to malo razmježila? Ironična sam. Bljuje mi se njihove dragosti. Idem do nje. Zašto? Nespoj mora da govoriti da pristane na puno. A ne smije da sad zna tko smo. Naši identiteti moraju da ostanu tajni. Što ako nas odbije? Neće. Tvoje crne ideje su baš crne. Uskoro ćemo ti morati dati i crni pojas. Majke mi niste nadam. Samo ti pođi, Lucija, i ne zaboravi da naš glavni mamac. Dinu, Dinu, Ninu. Draga djevojčice, što je bilo? Ma, duga je to priča. Ma ima vremena, slobodno mi ispričaj. Jeste čula za crnu družinu? Za crnu družinu ne. To je grupa zločeste djece koja svima koji nisu sa njima radi probleme. A meni su ukrali jednu od mojih omiljenih igračaka. Ako je želim natrag, moram im se pridružiti, ako ne ostajem bez igračka. Pa ako ti je ta igračka toliko važna, što bi im se ne pridružila? Pa zato što su zločesti. Pa što je važnije, biti dobar ili dobiti igračku nazad? Pa biti dobar znači biti dobar prema igrački. A sigurna sam da moja igračka želim da je vrati nazad, ali ja ne želim postati jedna od njih. Što se dešava? Daj mi da vidim. Dovoljno si blizu da vidiš što se događa. Zašto ga onda ti koristiš? Zato što je zabavno. Ovo ništa ne radi. Koja je ova djevojčica? Nekad je očica je prišla Mili. Bara možemo čuti što pričaju. Stihajte se, možda nešto čujemo. Ja ništa ne čujem. Što to jedu? Daj da vidim. Čips, joj, baš sam gladna. Čini mi se li na tom čipsu piše zvi čips? Možda je to nova marka na čipsu. Djevojčica odlazi, brzo, prati je. Ušla je u jazbinu crne družine. Moramo reći Mili. Šta ko im se možela pridružiti? Morat ćemo špionirati, to je za njezino dobro.